Centar za porodični smeštaj i usvojenje u Miloševcu ove godine obeležava 86 godina postojanja i rada. 29. marta 1931. godine počela je sa radom Dečija kolonija, a danas je Centar za porodični smeštaj i usvojenje. Dan centra biće obeležen predstojećeg vikenda. O radu ovog centra, o obeležavanju dana centra, a uopšte i o hraniteljstvu, danas razgovaramo sa gošćom jutarnjeg programa. U studiju Milica Lukić-Momirović, direktor Centra za porodični smeštaj i usvojenje Miloševac. Milice, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Centar za porodični smeštaj i usvojenje postoji od davne 1931. godine. Kako je zapravo sve to počelo i evo dokle se danas stiglo? Kako je započela grupa lekara entuzijasta, je Miloševac odabrao iz razloga što je u to vreme tih davnih 30. godina bilo razvijeno i napredno selo, postojala je zdravstvena zajednica u okviru sela Miloševce i iz tog razloga je pre svega odabran Miloševac. U početku je to bio smeštaj za ratnu siročad i pružena je zdravstveno-socijalna zaštita za decu u okviru porodičnog smeštaja. Međutim, imajući u vidu entuzijazam hranitelja tada i doktorke Spasenije Simić koja je sve zapravo započela, hraniteljstvo se razvijelo u Miloševcu, ostalo i dan danas traje i sada je Miloševac zapravo poznat u Srbiji, a i šire po hraniteljstvu. Evo kad kažemo o hraniteljstvu, rekli ste, misli se na Miloševac, koliko je prošlo dece kroz vaš centar? Preko 5.500 dece i to bi sada bilo jedno novo selo, Novi Miloševac, kako neki kažu. Koliko ove 2017. u ovom momentu imate dece koje se nalaze u vašem centru? Aktualno imamo 178 dece u 112 hraniteljskih porodica. E sad, to je različita uzrasna kategorija, različitog pola. Koje je najmlađe dete, koje je najstarije, a da se vodi pri vašem centru? Najmlađe dete ima nepunih godinu dana, zapravo u septembru puni godinu dana, a najstarije dete je 24 godina na studijama je. Centar obezbeđuje porodični smeštaj za bebe, možemo bebe da preuzmemo iz porodilišta kada postoji potreba za time, dešavalo se, naravno, to smo radili, i ostaju najduže do 26. godine, do kada traje školovanje dece. Posle toga se vraćaju u svoje sredine odakle su došli, neki zasnivaju zajednice, osamostaljuju se, pronalaze posao, a drugim opet na neki način centri za socijalni rad, odnosno opštine odakle su došli, pomažu da se ostvare, da pronađu svoj životni put, a neki nažalost se kroz ta rotirajuća vrata vrate zapravo u sistem socijalne zaštite. Kada govorimo o hraniteljstvu se govori i u našem gradu i u našoj opštini, veliki broj porodica su hraniteljske porodice. Koja je to procedura da bi se postala hraniteljska porodica i kakve su obaveze te porodice prema deci koje su kod vas u centru? Procedura je sledeća. Zainteresovani hranitelji se obrate svom nadležnom centru za socijalni rad gde dobiju informaciju koju dokumentaciju treba da prikupe. Na osnovu te dokumentacije tim u okviru centra za socijalni rad odlučuje da li oni ispunjavaju te osnovne uslove za bavljanje hraniteljstvom. Ukoliko ih ispune, mi onda vršimo obuku u okviru centra za socijalni rad, za porodični smeštaj, izvinjavam se, ja sam nekad radila u centru za socijalni rad, pa još uvek. Dakle, vršimo obuku u okviru centra za porodičnog smeštaja dece, obuka traje 11 radionica, u obavezi su dakle parovi da dolaze ili samohrani roditelji ili samohrani jedan par zapravo hranitelja, ne postoje nikakva ograničenja, dakle može da bude bračni ili vanbračni par, a može da bude recimo majka ili otac, bilo ko, mislim, nema tu nikakvih ograničenja. Dakle, 11 radionica, potom stručni tim centra za porodični smeštaj na osnovu razgovora, intervjua, same obuke, daje konačnu procenu da li ti hranitelji potencijalni zapravo i mogu da se bave hraniteljstvom. Ukoliko bude pozitivna procena, upućuje se centrima za socijalni rad ta pozitivna procena i centri za socijalni rad donose rešenje o bavljenju hraniteljstvom, gde licenca traje 2 godine i na svaki 2 godine su oni u obavezi da
obnavljaju ovaj dokumentaciju, a u toku trajanja tih dve godine naši stručni radnici dodatno obučavaju i dodatno imaju treninge sa hraniteljima gde bi radili na usavršavanju i poboljšanju njihovih kapaciteta. Svakako vi pratite i kako se sve to dešava u porodicama, mora da se nagleda sve, je li tako? Jeste, da. Stručni radnici su u obavezi jedan put mesečno da posećuju hraniteljske porodice. Te posete se nikako ne najavljuju zato što imamo potrebu da zateknemo realnu situaciju onako kako jeste, a ukoliko postoji potreba, naravno obilazi se i češće ili dolaze deca zajedno sa hraniteljima u centar za porodični smeštaj, odlaze stručni radnici u školu, u vrtić, sarađujemo sa domovima zdravlja na teritoriji cele Srbije, jer zapravo imamo dece sa teritorije cele Srbije. Stalna saradnja i stalni ovaj neki kontakt postoji između kako socijalnih radnika, psihologa i pedagoga i dece, tako i sa hraniteljima, sa stručnim radnicima iz centara za socijalni rad. Takođe ovaj, sarađujemo dva puta godišnje, pravimo planove usluga, procenjujemo šta je najbolje za dete, gde bismo mogli da ga usmerimo, kakve one potencijale imaju i gde je neki životni pravac, gde da ga usmirimo da se ostvari u najboljem smislu i u najboljem pogledu. To su zapravo zdrave porodice gde već možda i postoji dece. Dakle, ta deca koja se preuzme iz centra zapravo se uklapaju u tu novu porodicu, jel tako? I to je ono što je najvažnije, da im se pruži ljubav. Jest, to je nešto. I ono što je njima najpotrebnije u tom momentu, da ne osete da su ostavljena deca. E sad, mi govorimo o hraniteljstvu, ali čini mi se postoji taj drugi model koji je mnogo bolji, to je usvojenje, jer se zapravo vi zovete centar za porodične smeštaje i usvojenje. Jeste, hraniteljstvo bi trebalo da bude privremena zaštita dece, međutim, pokazalo se da je to nešto trajnije, da ipak traje do 26. godine, kako sam malo prekazala. Mi za sada ne vršimo usvojenje, jer nismo preuzeli te obaveze iz razloga što nemamo dovoljan broj zaposlenih. Očekujemo sa prekidom aktualne zabrane zapošljavanja, proširivanje našeg kolektiva, gde ćemo moći da preuzmemo i poslove usvajanja dece. Usvajanje je zapravo najbolji oblik zaštite i time se nekako zaokružuje ta zaštita dece. To je ono konačno i uvek je poželjno na što ranijem uzrastu obezbediti odgovarajuću usvojiteljsku porodicu za dete, kada već ne postoje uslovi, svi zakonski uslovi kada se ispune, odnosno kada ne postoje zakonski uslovi da se dete ikada vrati u biološku porodicu. Sa hraniteljstvom se mi trudimo, odnosno i centri za socijalni rad i mi, da se negde stabilizuje biološka porodica ili srodnici, da bi se dete vratilo u tu biološku porodicu. Ali, nažalost, vreme u kome živimo i situacija opšta, čini mi se da je mali procenat porodica koji ne iskoriste tu mogućnost da nekako ojačaju, osamostale se i da vrate svoju decu. To je, nažalost, jako mali broj. Mali procenac. To je veliki problem, svakako. Moram još nešto da vas pitam, baš kad je hraniteljstvo u pitanju. Rekli ste da idete u nenajavljene kontrole i pretpostavljam da je uglavnom su i dobri utici i pozitivni utici. Međutim, verujem da vam ste nailazili na situacije kada ste morali dete da preuzmete iz hraniteljske porodice. Bilo je takvih situacija, naravno. Ja kažem, uvijek postoje hraniteljske porodice koje daju i više nego što mogu i što treba. Postoje hraniteljske porodice koje eto tu ispunjavaju uslove onako u zakonskom okviru, a neke stalno moramo da nadgledamo. Upravo te koje stalno nadgledamo, pokaže se da u nekom trenutku, nažalost, saradnju moramo da prekinemo. Jeste bolno, jeste tužno, ali mi se trudimo da im uvek damo šansu da isprave te svoje greške. Neki uspeju da nas poslušaju i da se usmeru u pravom pravcu, ali nažalost negde mi gledamo interese dece najbolje i onda negde i moramo da vršimo premeštaj. Ali hraniteljske porodice gledaju i svoj interes, tu je i određen vid zarade, je li tako? Jeste, hranitelji imaju određenu nadoknadu za svoj rad. To je opet, i o tome mogu nešto da kažem, opet je i ta nadoknada jako simbolična, jer hranitelji sa decom provode 24 sata, 7 dana u nedelji, a imaju mesečnu nadoknadu ispod minimalca, odnosno negde oko 14.000 dinara, znate, za svoj rad. Tako da je to
minimum minimuma. Ja se nadam da će negde u perspektivi da se prepozna i taj hraniteljski rad, jer imamo hranitelje koji čitav životni vek provedu sa decom na porodičnom smeštaju, a kad ispunete godine 60 i 65 godina života, zapravo ostanu bez ičega, nemaju, nisu stekli uslov za penziju, pa i oni onda budu deo sistema socijalne zaštite, tako da bi trebalo i na tome malo da se poradi. Centar za porodične smeštaje i usvojenje u Miloševcu je republička institucija, je li tako? Jeste. Vi ste pod nadležnosti i ministarstava i tako, je li tako, za rad, za zapošljavanje i socijalnu politiku. Moram da vas pitam, vama su u svakom slučaju neophodne i potrebne donacije i dobrodošle. Nedavno smo i mi zabeležili jednu takvu, kompanija Forma Ideale je donirala određenu sobu, je li tako? Za boravak u dece, ali svakako nije samo Forma Ideale, tu bile su i mnoge druge donacije. I ima dobrotvore, je li tako? Ima. Često mi je istražimo uvek. Nažalost, moramo da se obraćamo različitim kompanijama. Uspevamo da privučemo. Ja pretpostavljam i mislim da je razlog baš ta naša potvrda o našem dugogodišnjem postojanju. Zahvaljujući tome, to potvrđuje da mi zapravo ispravno radimo, ispravno postupamo svih ovih godina, pošto toliko dugo i postojimo. Obraćamo se, dobijamo donacije. Ja samo eto mogu da kažem da mi je žao malo što na lokalu nas ne prepoznaju kao partnere i kao potencijalne saradnike. Mi se naravno i ministarstvo nama opredeljuje određena sredstva na godišnjem nivou i naravno kad postoji potreba za nekim vanrednim situacijama. Čini mi se da bi lakše bilo i za nas i za ministarstvo i za državu kad bismo napravili jedan tim, pa da imamo tu i nevladin sektor, odnosno kompanije privatne i ministarstvo, da bi to nekako mnogo lakše funkcionisalo i mnogo više bismo se ostvarili i imali, mnogo bolje bismo zapravo i radili. Tako da ja evo ovom prilikom apelujem na naše kompanije na lokalu da se eto sete nas i kada im se obratimo, ne tražimo mi nikad ne znam ni ja kolike svote, ali kada zaista postoji potreba, tada im se obraćamo. Realna potreba kada postoji. Vi ste jedan od centara u Srbiji za porodični smeštaj. Ima ih još pet, rekli ste. Jeste. Postoji centar za porodični smeštaj u Novom Sadu, Beogradu, Kragujevcu, Ćupriji i Nišu. A kada govorimo o Miloševcu, to je taj najstariji, je li tako? Najstariji centar. Pa, kad kažemo najstariji, vi ste juče imali svoj dan, ali ćete ga obeležiti u subotu 1. aprila. Na koji način? 1. aprila ćemo obeležiti u prostorima Đačke kuhinje, odnosno to je dan hranitelja. Mi smo se u dogovoru sa hraniteljima se dogovorili način na koji ćemo da obeležimo i negde smo i njima prepustili tu organizaciju, kako njima odgovara, kako oni vole da zapravo oni organizuju u sklopu saradnje, kako sarađuju da oni to organizuju. A mi smo tu da ih podržimo koliko god može. E sad, ja mogu i da kažem da vi i tromesečno u izdanju Centra za porodični smeštaj i usvojenje Miloševac izlazi i list Hraniteljica, klub Hranitelja Miloševac, i evo, ja držim u rukama najsvežiji jučerašnji broj, je li tako? Što zapravo u ovom listu, časopisu može da se pronađe? Mogu da se pronađu pre svega stručni tekstovi naših stručnih radnika na teme koje interesuju hranitelje i gde oni se baš najbolje ne snalaze, pa eto naši stručni radnici na taj način izađu u susret i pojasne te neke nedoumice. Nalazi se informacije šta smo mi zapravo radili u periodu od lista do lista, od izlaska do izlaska lista, informacije gde su naša deca učestvovala sa mesnom zajednicom, sa opštinom, jer mi zapravo sarađujemo sa svim institucijama na lokalu i naša deca su uključena u sva dešavanja, tako da na taj način se informiše javnost koliko su naša deca aktivna, koliko su uspešna i koliko su integrisana zapravo u lokalnu zajednicu, što je jako bitno. Svakako, sve što je vezano za hraniteljstvo može se naći ovde, mogu da dođu kod vas, da se informišu ukoliko žele da postanu hranitelji i hraniteljska porodica, da pokažu ljubav deci koje se nalaze kod vas. Hoće li biti još hraniteljstvo u Srbiji i u Miloševcu? Hoće. Možda, nažalost, ali hoće. Hvala vam, Milice, najlepše za gostovanje u jutarnjem programu i što ste nam eto koliko toliko približili rad Centra za porodični smeštaj i usvojenje iz Miloševca. Hvala i vama.